Ćao, šta radiš? Ćao, kako si? Do jaja. Ti? Dobro. E ti se sviđa muzika? Jel duvaš? Ne. Nemaš travu? Ne. Katastrofa. Samo alkohol. Reci mi. Jesi sama ovdje? Jel mutaš eksere? Ne. Ne, ne, samo alkohol. Normalan si. Samo alkohol. Samo alkohol. Samo alkohol pijem. A reci mi, jesi sama večeras ovdje? Da ti dam broj. Ne, ne, pitam te, jesi sama ili s dečkom ovdje? Jesi li s drugaricom? Jel hoću? Jesi li možda s drugaricom ovdje ili s dečkom? Da te vodim kući. Pa ne čujem. Pa, okej. Hoćeš da idemo kući? Jel možemo da popijemo piće? Da popijemo piće? Može. Šta voliš da piješ? Jack Daniels. Jack. Jack Daniels! Shaker! Jack Daniels! Shaker piješ? Molim? Piješ shaker! Jack Daniels! Štek! Nije mi dobro. Ne znam ti ja to pišem. Jack Daniels! Jack Daniels! A Jack Daniels piješ? Jel moram celu flašu da... A šta ti piješ? Jel moram celu flašu da kupim? Moraš celu da mi daš! Celu flašu. Moraš! Okej, jel može nešto jeftinije? Molim? Jel može nešto jeftinije? Ne razumam se. Može nešto jeftinije? Nešto jeftinije od Jacka. Šta? Okej, hoćemo da odemo kod tebe. Idemo kod mene? Da. Može. Brat. Ja, brate. Uopšte nije ovako. Ma jo.